kažemo, jedna intenzivna građevinska sezona. Za sada dobro, ako možemo da napravimo neki presek, prilike na možda polovini te sezone, dobro odmiče, neki poslovi su završeni, neki se još uvijek ugovaraju, neki su u toku. Jedna od najbitnijih investicija ove godine jeste završetak ulice Ćirila i Metodija. Kao što znamo, prošle godine ulica kompletno probivena sve do ulice Drugi ring. Završeni su uglavnom svi zemljeni radovi, postavljena javna rasveta. Za ovu godinu je ostavljeno finiširanje te investicije, odnosno postavljanje vodovodnih instalacija i asfaltiranje kolovoza i trotoara. Tender je sproveden, firma Drumov je dobila ovaj posao, vrednost je nekde oko 33 miliona dinara i radovi su krenuli pre neki dan. Kao što vidimo, trenutno se radi na proširenju ulice, odnosno do ulice Jovana Cvijića. Postojeća ulica se širi, tako da je tamo skinuta postojeća podloga. Tamo se trenutno radi zemljeni radovi, trebalo bi da krenu ovih dana, odnosno danas ugradnja tampona, da se dakle, taj deo doradi. Kasnije će uslediti dorada ovog tampona koji je rađen prošle godine, ukoliko je to potrebno, postavljanje vodovodnih cevi koji će biti ispod budućih trotoara i na kraju dakle, asfaltiranje. Ugradit će se dva sloja asfalta na kolovozu, noseći i jabajući, negde bit će ukupno 11 cm debljina tog asfalta, takođe behaton ploče na trotoarima. Ucrtaće se biciklističke staze na kolovozu, otprilike su to neki radovi koji nam predstoje. Ugovoreni rok je 90 dana, radovi su, kao što sam rekao, krenuli pre neki dan i očekujemo da ova investicija u skladu sa dinamikom i na kvalitetan način bude završena. Ova komunikacija je veoma interesantna, veoma značajna. Spaja Drugi ring sa ovim naseljem koje će sigurno biti jedno od savremenijih naselja u gradu i centrom grada. Dakle, jedna komunikacija koja će biti veoma važna za Piroćance kada je saobraćaj u pitanju, a i za ljude koji žive u ovom kraju. U svakom slučaju, ovaj deo grada zaista dobija drugu dimenziju poslednjih godina. Ono što je izgrađeno, to znamo. Ono što sledi, znamo da ovde iza nas, dakle, radit će se nova zgrada hitne pomoći, projekat za izgradnju je trenutno u toku. Takođe, još nekoliko stameno-poslovnih zgrada je takođe u planu da se radi. Tako da i na tome radimo, odnosno pokušavamo da unapred instalacije koje budu potrebne za te objekte sada postavimo, da nas kasnije ne bi bilo potrebe za bilo kakvim prekopavanjem i degradiranjem novog asfalta. Tako da zaista, kažem, ovaj deo grada dobija jednu novu fizionomiju, a jedna od tih bitnih stvari za to je i ova saobraćajnica koja... Dakle, sadržaja ima dosta, bit će tu hitna pomoć, zatvoreni bazen je tu, gradski stadion, jednog dana će biti i otvoreni bazen, tako da ljudi koji žive ovde ili koji će se useliti će zaista imati dobar ambijent. Jeste, pored toga mi kao preduzeće radimo i trenutno na projektu uređenja prostora oko stambenih zgrada ovde u naselju Senjak, tako da će i na taj način biti pospešen kvalitet života stanara.